Neće im biti ni malo lako. Voditelj Mile Milošević nakon sinoćne emisije gledanje snimaka ponovo je pristigao na velelepno imanje u Šimanovcima kako bi nastavio sa prikazivanjem videozapisa koji su zabeležili sedmicu za nama. Kada su takmičari budu videli šta su im zadrugari pričali za leđe, misleći da i kamere ne snimaju, neće im biti svejedno. Uskoro nas očekuje ceo rasplet situacije i kompletne emisije, a detaljnije ćete moći da ispratite na našem YouTube kanalu Balkan Vesti. Ako niste, pretplatite se na naš YouTube kanal, očekuje nas kao i uvek mnogo toga zanimljivog kod nas.